Ovim putem, dakle, obaveštavamo porodice sa troje i više dece da je raspisan javni poziv za prijavu i dodelu kartica cena minus za 3+. Dakle, pored javnog poziva koji je raspisan i koji je objavljen na sajtu grada Pirota, na sajtu grada Pirota je objavljen i tekst, obrazac zahteva, kao i saglasnost. I građani mogu da preuzmu sa sajta grada Pirota i odštampaju, a mogu i da se jave u uslužni centar gradske uprave na šaltere društvene brige o deci, broj 17 i 18, radnim danima od 7 do 3, kako bi dobili potrebne informacije i preuzeli, dakle, obrazac zahteva i saglasnosti. Ono što je bitno da kažem, dakle, da pored toga što, pored uredno popunjenog obrazca takva zahteva i date saglasnosti na obradu ličnih podataka, uz to treba priložiti i očitanu ličnu kartu podnosioca zahteva i predati u zatvorenoj koverti sa naznakom za ponosnu karticu cena minus za 3+, na šaltere društvene brige o deci. Nosilac kartice je majka, u retkim slučajima izuzetno je otac. Uslovi za ostvarivanje prava jesu da podnosilac zahteva živi na teritoriji grada Pirota, da jedno od troje i više dece je maloletno i da živi u porodici podnosioca zahteva. Zahtevi se mogu podneti do 31. januara 2023. godine, da kažem ovaj prvi krug. Svi oni koji budu podneli zahteve do 31. januara 2023. godine mogu da očekuju kartice u tokom februara meseca. O tome, o datumu dodeljivanja kartica će biti obavešteni takođe na sajtu grada Pirota. Planira se svečano organizovanje dodele kartica, a svi oni koji ne podnesu zahteve u ovom periodu mogu i nakon toga da ostvare naravno pravo, što neko ko nije u datom periodu, dakle u ovom pomenutom periodu ostvario, što neko ko je stekao pravo tokom naredne godine i sukcesivno će se izrađivati kartice i dostavljati korisnicima ukoliko ostvare pravo. Zahtevi se i naknadno podnose na isti način.